Ognje Namičić je ugostio emisijama Češov bivši ljubavni par Dalilu Dragojević i Filipa Cara. Dao im je zanimljiv izazov na koji Filip nije želeo da odgovori u prošloj emisiji kada je bio u vezi sa Majom Marinković. Njih dvoje su imali zadatak da zajedno pojedu dugačku gumenu bombonu nalik špageti se do 1 cm koji ih je delio od porodica. Bivši ljubavnici su zakopali ratne sekire pa je Filip seo pored Dalile, a onda su se bacili na posao. Njih dvoje su se smeškali i gledali dok su zajedno jeli gumenu bombonu. Publika je pomno pratila svaki njihov potez i koliko će daleko otići. Nakon obavljenog zadatka, publika ih je nagradila aplauzom. Kamere su zabeležile do koje granice su otišli, međutim Filip je na kraju priznao da je došlo do poljubca. U utorak je pokušao da me poljubi, tada je najviše želeo kada me zagrlio da se desi poljubac. Još mu je i neke reči šaputao, ali neću to da iznosim. Pričala je Dalila, posle koje se oglasio i car. Ona je to za crnim stolom na takav način prezentovala. Taj moment sa njom je bio toliko simpatičan, zanimljiv, smešan. Tada, to jutro, to je Dalila. Dalila nije ono kada se kurči, ono je Dalila kada je sa mnom u toj fazi. Koliko ovaj čovjek mene voli, ej, ali svaki moj bivši mene voli najviše na svetu. Ali ovako da me neko voli, zaključila je Dalila koja je istakla da je car prvi muškarac koji je ostavio, te da je to učinio zbog svog kompleksa.